Ja sam siguran da će selo Ponor dobiti vodu. Ne mogu da kažem koji je tačan rok, ali krajem ove godine ili početkom sledeće godine selo Ponor treba da dobije vodu iz vodovodne mreže, znači iz gradskog vodovoda. Što se tiče procedure koje smo sproveli, znači sproveli smo javnu nabavku, dobili smo izvođača radova, to je preduzeće Poslovnost iz Niša, vrednost radova 19 miliona dinara, a ugradit će se oprema koju smo mi hteli, odnosno najkvalitetnija na tržištu, to su peštanove cevi. Deo cevi je već na terenu i radovi su krenuli da se izvode, međutim čekamo da se ipak neka malo veća trasa uradi i očekujem da sledeće nedelje zajedno sa vama posetimo gradilište i da vidimo na licu mesta kako se odvija dinamika. Inače, radi se o tehnički jako zahtevnom objektu, dužina trase je 9 km, visinska razlika je velika i iz tog razloga smo morali da ugradimo RC cevi, to su specijalne cevi koje mogu da trpe visoki pritisak, velikog suprečnika i potrebno je naravno i u delu tehničkom da se tu rade potisne pumpe, da se u mašinskoj zgradi postave elektroinstalacije itd. itd. Jedan zahtevan objekat, treba dosta vremena, ako nas vreme bude poslužilo očekujem da čak do kraja godine možda budu radovi završeni, ako ne početkom sledeće godine očekujemo da meštani sela Ponor dobiju vodu u svojim kućama, zaista živimo u 21. veku, prosto je nemoguće da ljudi nemaju vodu, ali verujte i nama je na teretu pre svega javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija koji svakodnevno meštanima sela Ponor jednu ili dve cisterne voze u rezervoare kako bi uopšte imali bilo kakvu vodu instalacijama svojima.